koš Nikolić, ale, ale, ale. Ahí ste, teda, sad vidimo. Evo da snimaš kad ne pogodim. A, pa izvini, molim te. Deda. Ej, ono, ja ti, gdje moj ono pogodjanje trebalo, to se stavlja? Ja, ja, pogodio deda dva puta od doslovce. Ne, što se radi, vidi, stavljamo. E, ovo će ti izbrišenje. Snimam preko. I za tebe isto važi, Andri. A ja ću sa levom rukom, a sa desnom ću da snimam. Aaaa, izgleda ovo nisam snimio, ej. Veruj mi. Ma snimaj, to se pogađa. Sad sam snimao. Siš ti? Ja? Aha. Ja to odmah pogađa. Nikolić, brava. Popravi se, dedo. Popravi se, dedo. Ne, ovo se postiže sa praksom, razumiješ to? Gledaj ove stvari. Da. To je praksa, svaka ti čak. Ne, ti ne razumiješ čemu stvari, sad ti kažem čemu stvari. Da, reći u čemu je stvari. Evo, pazi gde, evo sad mogu da dajem samo u tablu, koji to nemaš koš nikad. Ajde vidim. Aha, izvini, majde, to ti nije dobro. Daj ti lepo košo. Pričam ti stvari, ti ne razumeš što pričam. Ja ništa ne razumem. Andrej, bravo, bravo. Dobar je. Popravili ste sad, popravili, nema govora. Vežbanje, bre. E da idemo. Bravo, bravo. Jedno šta je da, nismo gledali to na kameri što si snimao pre. Jedno trojku. Ja ću da nam to išto. Gledaj trojka. Još malo, evo tu je trojka, tu je za nas. Trojka? Kako, ooo. Sada sam ja neke slavije ovdje u video, znaš. Da. Oni visoki. Aha, njima je lakše. Oni mogu da budu Slavniću, razumeš, samo ispod nohta. Jel' tako, zašto? Jel' je mnogo lakše? 75, oni su 195 i 200. On bolji samo za toliko od njih, koliko je on je bolji od njih, svi, najbolji. No, ima jedan ovdje, 5, visoki tačno kao ja, 5,6, 166 cm. I, kako se kaže? Kuca. Ja, za kuca lopcu na profesionalskom, na profesionalskoj visini. Najde bre, kako mora skoči toliko? Ja ne znam, ali, strah. Lele, deda, u malo trojku. Evo je... Prva, pa, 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 ništa. Ajde još jednom. Ajde, imaš. Ajde sad. Udari vam namo, za malo. To je druga stvar kad ti udari. Evo, to nije, to je slabo. Evo ga Michael Jordan. Zato da te vine, to ti je penal, a ovo je tišao odavljeno. Ma nemoj ti meni to. Znači, ti se pravi kvar, tu da... Evo ga još jedan! Nisam ja još zapacani, bre! Sad ćeš trojku? Trojku, ne, trojku. Za malo. I još jedan pokušaj, i unutra je. Oho! Uuu, publika vreli, publika... Ajde, ajde, još jedan. Slabo. Telefon! Avionske tamo. Agencije, ja. Penzioner, ja. Evo, gledajte šta je, znači svaki peti, šesti barem sigurno uđu unutra, to je veoma dobro. To je do pre neku godinu, a sad... Svaki, evo ja sam baš gledao, svaki mu ode lepo na koš barem. Rekao ti nešto, zašto nije kod nas kupio, kao... No, pa kod njih je to kupljeno. Veoma mu je žao, strašno se izvinjava čovjek. Ne, ne, to da bude grečka, bez njega. Kažu vas da ste vi sa njihove strane, vi ste bili potvrđeni da putujete. Razumeš, to je ja, nije mogu da vas primi, bre. Ide baba. Kako će sad daš? Pa Gaga treba bi da bude nazad, ja mislim, do 2 sata, ja se nadam. E, može mi da zovemo, da oni dođu odmah. To ću ja odmah i da zovem. Ja, ja, ja.